Poštovani prijatelji, evo da nastavimo naše video priče i naše druženje. Uz malo pogleda kroz ovaj avion, eto, vratio sam se iz Sijetla i ovo je moment kada avion gura onaj gurač sa gejta i kada se avion sprema za poletanje. Ja već godinama letim za Sijetl sa Alaskan Airlines, za koju smatram da je jedna od boljih kompanija ovde u Americi. Nikada nisu kasnili, uvek su kretali na vreme, veoma često se dešavalo da kad kažu da poleće avion u, šta znam, 12 ili u 1 sat, da se u tom momentu taj avion bukvalno nađe na pisti da tog časa poleti. Nikada nisu kasnili, dolazili su na vreme, pa čak i pre vremena. Ovaj put je bilo malo drugačije, da me to prosto iznenadilo, mislim, nisam mogao da verujem da će to da se desi. Znači, poletanje je bilo u 1 sat, a boarding je počinjao u 12:20. Znači, punih 40 minuta su oni ukrcavali putnike u avion, to je sve išlo polako, kako treba i tako dalje, i negde u 10:50 maltene ceo avion bio pun i maltene smo već spremali, eto, da krenemo na put. I šta se desilo? Rekli su, moramo malo da sačekamo, a samo još kapetan da dođe. Kapetan je zakasnio nekih 20 minuta i više. Vi, kada je kapetan došao, onda su rekli, sad kapetan treba otprilike da pogleda sve te papirologije koja ima, verovatno oni imaju tu neku proceduru da pre nego što se avion gurne sa gejta da bi poleteo. I to je potrebalo tu opet još nekih 10-20 minuta. Znači, to je već 1:20 minuta da kasni avion, da je sve spremno, malo nije baš kako treba, ali sad šta je, tu je. I onda je taj avion, znači negde posle pola sata, posle vremena kada je trebalo da se poleti, gurnut sa gejta, krenuo je da pali motore i ja sam čuo stvarno da je nešto lupilo, tupnulo, nešto, onako čudan zvuk, nisam znao šta je, ali pomislio sam da nešto nije ono što bi trebalo. Posle jedno 2-3 minuta rekli su, nažalost moramo da se vratimo na gate jer nismo bili u mogućnosti da upalimo levi motor. Desni motor je nekako upalio, ali onaj levi nije, pa onda ajde da se vrate na gate, da zovu maintenance guy-a, znači mehaničar, da dođe da pogleda, da vidi šta je to, zašto taj motor nije upaljen. I eto, on se na avion ponovo se vratio, u stvari tegljač onaj ga je odvukao do gejta i tu smo na gejtu sada kao čekali da dođe taj mehaničar i rekli smo, evo sad će da dođe maintenance vrlo brzo i tako dalje. To je trajalo još nekih 20 i nešto minuta, možda i pola sata. Mehaničar je tu došlo, nešto je čačno, šta je radio, da li je radio, nemam pojma, nisam video. Sedeli smo ovde, čekali, gledali kroz prozore ko je mogao, ko nije. Uglavnom, ljubazno osoblje te Alaska Airlines je odmah počelo da služi vodu i tako dalje, i posljedno sat vremena od kada smo trebali da poletimo, rekli su, ovo je sve ok, mehaničar je završio posao, samo još treba papirologija da se odradi. Ta papirologija je trebala da se odradi još nekih 20 minuta. Rekli su, kao, bit će to još jedno 20 minuta delay, ko želi da protegne noge može da izađe napolje na onoj rampi što ide od gejta do aviona, da se tu malo prošeta, znači nema više izlaska na aerodrom, nego samo to je na rampi. Nekoliko ljudi izašlo tu, proteglo noge, čekalo malo i tako dalje. I mi smo nastavili da čekamo da vidimo šta će da se desi, a već smo počeli da se zabrinjavamo da ne bude ono promena aviona, da je avion neispravan, pa ako je neispravan, to da se promeni avion, to je bar još sat i po dva, treba svi da izađu, treba se izbaci prtljak, treba to novi avion da se dovuče, treba, mislim, to je kakvi, to ne daj Bože, to je stvarno, bilo bi noć na mora. Sad mi smo tu, da kažemo, relativno srećno prošli, ovaj mehaničar je to popravio, čekalo se samo da mehaničar papirologiju sredi, to je sređeno i tako dalje, posle jedno pola sata, i onda su nam ponovo javili, posle jedno sat i po vremena i možda i malo više, sve je super, sve je ovo ono, samo sad trebamo da čekamo onaj tegljač i onaj gurač što treba da izgura avion napolje, ta zemaljska posada, da dođe. Međutim, oni su sada otišli na neko drugo mesto da guru neki drugi avion, pa kad budu završili sa tim drugim guranjem, oni će doći da gurnu nas i tako dalje. To će biti za jedno 15-20 minuta, pola sata i tako dalje.
to se desilo za jedno pola sata i mi smo na kraju ipak ono srećno rekli, sada ćemo da krenemo da poletimo. Pa je tu onda opet počela ona procedura bezbedonosna, ukoliko se desi ovo ili ono, gledaj ovamo, namo i tako dalje, ono što stalno pričaju kada neko poleće avionom i kada se putuje. I da budem iskren, ja sam tu vrlo zadovoljan kako je to sve prošlo, ali smo mi kasnili u poletanju 2 sata. E sad, u avionu je bilo nekoliko ljudi koji su imali vezane letove, neki su išli za Tursku, neki su išli za neke druge grade u Americi, i oni su definitivno već kasnili. Oni su definitivno kasnili na taj let, pa su već u startu pokušavali da nađu neku varijantu ovde, da li da izađu iz aviona, pa da probaju da nađu neki drugi let koji će da ode tamo ili šta ja znam. Pa ipak nađena solucija da oni ipak ostanu, pošto je avion poleteo za tih 2 sata. I bila je ta, otko znam, kako su se oni dogovorili. U svakom slučaju, kad smo mi sletali u Los Angeles, bila je ono nekoliko puta ponovljena informacija da svi putnici ostanu da sede i da 4 putnika koji imaju taj connection flight, da oni izađu prvi da bi trčali, da bi stigli na taj avion. Znači, vrlo, vrlo su dobro to sve organizovali. Znači, desio se taj problem. Znači, definitivno ima tu sada jedan problem u avioindustriji u celoj Americi, a verovatno i u svetu, nedostatak radne snage, jer ovaj COVID je dosta dugo trajao i mnogi ljudi su bili na layoffu, znači bili su na unemploymentu, dobijali su pare, sedeli kući, smanjen je broj i zemaljske posade i piloti, mnogi nisu leteli pa godinu i po dana. I ono što je najgore, svi ti piloti koji godinu dana nisu leteli, oni moraju ponovo da se sertifikuju. Tako da je to isto problem. Verovatno je to i problem što oni nisu imali pilota koji odmah treba da dođe, nego su čekali nekoga ko zna odakle i šta. Kad je, znate, ono, ceo avion ono, napunjen s putnicima, stjuardese, svi su tu, samo nema pilota, imali pilota u avionu. I na kraju taj pilot je došao i zaista je odvezao taj avion koji je upalio i taj drugi motor. I bilo je, samo mi je žao što nisam uspeo da snimim moment kada se taj motor palio i veliki dim je izleteo, tako da je to bilo ovako interesantno. Ja sam pomislio, valjda ovo sve radi, nemoj da bude neka greška i tako dalje. E sad, mi smo srećni, mi smo došli sa Alaska Airlines iz Seattle-a, a mnogi ljudi koji su živjeli ovde na zapadnoj obali Amerike i koji putuju sa Southwest kompanijom, su već 2-3 dana u velikom problemu. Southwest kompanija je imala ogroman broj otkazanih letova. To je toliko veliki broj da je to ono, bilo na svim vestima, svim televizijama i tako dalje. Šta je tu problem? Problem je otprilike ta prisilna vakcinacija, da su oni tražili da svi piloti i svo osoblje mora da bude vakcinisano. Veliki broj tih pilota se pobunio, ta neka junija pilotska je počela da se organizuje, da jednostavno ljudi ne žele tek tako da neko nasilno te natera da se vakcinišeš, a u slučaju da recimo posle vakcine imaš neke loše reakcije, da nisi sposoban da letiš, da to što će oni izgubiti te sate leta ili šta ja znam, da se to bude plaćeno. Uglavnom, postoji tu sad jedan pokret gde se mnogi ljudi zaista i mnoge kompanije bune. Čak i policajci, čak i neke druge institucije su imale te neke, da kažemo, otpor za tu prisilnu vakcinaciju. Da li će to biti, da li neće, kako će to sve da se završi, sam Bog bi ga znao, ali definitivno ono nije baš nešto sjajno i šta ja znam. Vidjet ćemo kako će to da prođe dalje. Sad se menja vreme, još uvek mnoge biznise rade, a mnoge biznise su propali, crkli. Ja sam i dalje radim. E sad, ja imam sreće što sam ja stvarno blizu penzije i što ću najverovatnije vrlo brzo se penzionišem i da počnem da se bavim samo snimanjem. I da se to bavim malo onako više iz hobija, ne zbog para, jer tu ne vidim neke velike pare, mislim, mnogo veće su pare u građevinarstvu i u mom poslu koji radim, tu struju. Još uvijek je to dosta dobro plaćen posao i ono što je vrlo bitno, a posla ima jako puno,
a malo ima dobrih majstora i dobrih radnika. Jedan moj bivši radnik i drugar je nedavno bio u Srbiji i tamo je proveo 2 meseca. I rekao mi je, čoveče, ja ne znam šta ja radim u Americi, kada u Srbiji ima posla koliko hoćeš, nema radnika, nema stručne radne snage. Kaže, njegov brat rođeni, blizanac je isto električar i on radi sad tamo za neke kompanije i on ima 13 evra po satu. 13 evra je 15-16 dolara, to je neka početna plata u Americi za te električare, pomoćnike i tako dalje. Sad električari koji su ovde licencirani, oni zarađuju mnogo više, ali da se računa da je neka za radnika, električara, pomoćnika, neka satnica 20-25 dolara u Americi. A cena života i troškovi života u Americi ne mogu da se porede ni blizu sa cenama i troškovima u Srbiji. Jeste da je hrana u Srbiji isto tako skupa kao i u Americi, ali zato stanovanje i zdravstveno osiguranje kud i kamo jeftinije i zaista ljudi koji rade takve poslove mogu da zarade mnogo više para. Što kaže taj drugar, kaže, moj brat je u Srbiji kupio novog BMW-a, džipa, a kaže, ja vodim ovde neki stari krš od vena s kojim je i radim i vozim se i malte ne živim u njemu, držim stvari i tako dalje. Tako da izgleda da ceo svet ima velike problema, pa čak i ova Amerika koja je bila ono vodeća zemlja u svemu i u luksuzu i u dobrom životu i u kvalitetnom životu, koji još uvek ima, ne mogu da kažem da nema, živi se ovde jako lepo i dalje. Međutim, troškovi su toliko povećani da ja ne znam kako će to da se reši na kraju. Produžena je ta neka pomoć, taj neki debt ceiling, to neko zaduživanje do nove godine, jer kažu da nije bilo toga. I što kažu neki ljudi, u stvari to je čak bilo i u vestima, kada bi svi građani Amerike samo jedan payment na kreditnim kartama ili na tim kreditima propustili, kada ne bi platili, to bi dovelo do maltene bankrota bankovnog sistema. E, ja se sad plašim jedne stvari. Da li će država, federalne rezerve i tako dalje, opet da vadi banke iz bule ili će, ni sam ne znam šta i kako da reše ovaj problem, to ćemo da vidimo. I dalje ima nestašice pojedinih roba, i dalje ima poskupljenja. Benzin je zaista poskupeo poprilično, sada je neka prosečna cena benzina blizu 5 dolara u Kaliforniji, znači 4,40, 4,80, na nekim pumpama je prešlo i 5 dolara, tako da šta znam, vidjet ćemo, valjda ćemo nekako da se snađemo, da preživimo. Vidjet ćemo da li će neke cene usluga da skoče, da li će cene radne snage da skoče. Mnoge kompanije koje su ranije zapošljavale ljude za manje od 15 dolara, sada već nude 18, 19, pa i 20 dolara, 25 dolara. Da, inflacija na veliku u Americi, to je sigurno. Da li će da bude još veća, da li će biti kako, nemam pojma. U svakom slučaju, živi se. Ja sam to sve prošao u Srbiji, tako da preživeću valjda i ovo ovde. Kažu neki da ja stalno kukam i da se žalim, ne kukam ja uopšte, ja samo prenosim kako vidim stvari. Ja živim skromno i živim bez nekog stresa. Evo sad u četvrtak idem u Opolo vinariju tamo gde ću biti gost kod Rick Queena i imat ćete dosta intervjua i dosta emisija sa tog, da kažemo, najsrećnijeg mesta za vinoljupce, za ljude koji vole da piju vino. Inače, ove godine je urađena prva ta berba vranca. Vidjet ćemo sa Rikom koliko je tog vranca ubrano i koliko će vina biti napravljeno sa grožđem koje je dovedeno sa Balkana, dovedeno je negde iz Crne Gore, Hercegovine, ne znam nije odakle. I on je pričao jednom prilikom na koji način se uopšte te loze dovoze ovde. Nije to tek tako, odeš pa doneseš. To je samo naš drug Vlada Milisavljević iz Sijetla mogao da donese par tih loza pa da ih ovde razmnoži i da posadi svoje grožđe. Ovo na malo većem nivou je sasvim drugačije. Puno pozdrava!